Gde ti je kamion? Čija municija? Za robi, ajde. Gde ti je municija? Predstavnika vašeg naroda. Da li želite da opstane, ostanete ili nestanete? Nemojte dole, minirano je, može neko da... Pa što se mene tiče, ja sam zadovoljan sa presudom. Moje mišljenje, nismo trebali onako puno čitati, jer vidi se da mu je stomak nije u redu, da mu što prije očitaju i da ga se riješi. Odlaze uz policijsku pratnju i još jedno vozilo.